Ćao narode, u ovom tutorialu obratit ćemo prosleđivanje pointera funkcije. Znači, u prošlom tutorialu obrađivali smo direktno prosleđivanje parametara funkciji preko value-a, preko varijable, a sad ćemo da odradimo kodiranje isto kao prošli put, ali preko ovog, kako se zove, pointera, jel? Znači, koristit ćemo void u ovom slučaju, kodiranje. Šta prosleđujemo od parametara? Prosleđujemo pointer. Pointer smo rekli da je tipa int. I neka to bude pointer za broj, ptr. To bi bila osnova za funkciju. Posle idemo na detaljnu razradu šta funkcija treba da radi. Neka funkcija u početku isprinta adresu. Znači, adresa je... I onda spustite pointer dole, xptr, ena dole. I onda ćete isprintati preko dereferenciranja vrednost, ali vrednost preko pointera, znači cout. To smo isto radili u prošlim tutorialima. Vrednost, ajde veliko, vrednost pre operacije je dereferenc preko zvezdice xptr and lineramo. E, to je to. Sad, kako dolazimo do kvadriranja? Isto kao kod običnih brojeva. Ista vam je situacija i kod pointera, samo malo se tu razlikuje. Znači, xptr jednako xptr puta šta? Xptr. Tako se radi kvadriranje, jel? E, ali pošto radimo pointere, a ne radimo vrednosti, onda ovdje imamo puta, to je dobro, to je standardno, ali moramo zvezdice da upotrebimo i za pointer. Malo je konfuzno, ali šta da se radi. E, dobro, to je funkcija, šta funkcija treba da radi. Vrednost pre operacije, dobro, to sam napisao. E, znači idemo sad gore u main i u mainu stavimo neki početni integer, neki broj, bilo koji, neka bude 10. Pošto znamo da je 10 puta 10 100, a mene mrzi da razmišljam za bilo koje druge brojeve. E, onda kažemo cout adresa nekog broja. Adresa nekog broja je. Samo dole spustite neki broj. Ovdje ide dole. Neki broj. Na dole. E. Pošto je to pointer, znači pointer do tog broja, onda nam treba, da ne bi piskarali zvezdica, pointer jednako, ampersand neki broj, samo tu dole napišite ampersand neki broj. To znamo od prošlih lekcija, to stvarno ne mogu da ponavljam više, jer smo to dovoljno obradili. E onda, idemo sad da isprintamo stvar, da vidimo šta smo dobili. Adresa nekog broja je ta i ta. Znači, adresa, dobro, nismo još pozvali ovu funkciju, samo smo ovaj main izvršili ovdje, zapamtite ovdje, e9c, da ne pamtimo ovo ispred, znači 9c na kraju. E sad aktiviramo funkciju kvadriranje i šta joj prosleđujemo? Šta smo rekli da prosleđujemo, o čemu je tutorial? O pointerima. Znači, prosleđujemo pointer, ovaj je dozgo, spustimo dole. I to je to. E, sad, treba da vidimo kakva je trenutna situacija sa nekim brojem. Koja je trenutna vrednost. Znači, ovdje smo na toj adresi izvršili operaciju, a da vidimo kakva je vrednost. Znači, scout, vrednost nekog broja je... neki broj. Znači sad direktno izvlačimo iz memorije vrednost. Nakon što smo odradili operaciju ovo ovdje. Nakon što smo pozvali funkciju. Neki broj, nadal. E, onda bi to trebalo da bude 10 puta 10, da je 100. E, znači adresa je ta, povučena odavde. Adresa je ta,
povučeno odakle? Odavde, kroz funkciju, ali vrednost prve operacije je 10, a posle operacije je 100. Znači, u tome je cela pointa. Pointer ostaje isti, a value se menja. Pazite sad situaciju. Uzmete ovo i samo prebacite dole. Znači, da to bude grupisano. Znači, dva puta pozivam funkciju. I onda to izvršimo. Šta dobijemo? Dobijemo iste pointere. Evo ovde, evo ovde, evo ovde. Jel? Ali nam se value menja na toj adresi. 10, 100, 10.000. Da li je taj zadnji pointer stvarno takav kakav jeste nepromenjen? Pa evo samo otkucate. Otkucate ga. I nakon svih operacija, operacija PTR je koliki? E9C isto kao gore E9C, E9C. E dobro, ovo možda jeste malo konfuzno, nije možda nego jeste, ali šta da vam radim. Znači, poenta priče jeste da smo sada koristili pointere da izvršimo promjene varijable na jednoj jedinoj adresi. Znači, ne da je rasplinjavamo se na više pointera, nego na jednoj adresi, na jednom pointeru da se izvrši update, change nekog value-a. Ne znam kako drugačije da vam objasnim, pravo da vam kažem. Ako imate neki bolji pristup, kažete, ja bih volio da znam. Ali to bi bilo to za sad. Jer postoji neki lakši način da ovo skapirate bez vežbanja, jok. Znači, morat ćete da žestoko sednete i da uprljate tastaturu i stolicu i oznojite se i šta ja znam. To je to, mi se vidimo u sljedećim tutorialima gdje ćemo još malo da lupamo glavu sa referencama, pointerima. Pa je, to mu je to. Vidimo se u sljedećim tutorialima.